Pozdrav svima ljudima, ovdje ljudi igramo Minecraft mini igre. Da, igramo Skywars ljudi. Ok, samo da bi isprobao moju novi program za snimanje, Camtasia Studio i Fraps. Da malo spajam, da smanjim klipove, da mi bude lepše u životu i kaži nešto na mi. Nešto normalno, samo se čuješ. Ne vidim da li se čuješ. Ujebote se drži. Šta ne znaš? Pa ne znam da li da kažem glasno ili slabo. Normalno kako pričaš, evo kao ja što pričam. Okej. Neka. Okej. I ljudi, danas igramo Minecraft. Snime igre. To je Minecraft. Da. Skywars. Sky... Ima i parkour na ovom serveru. Znaš? Ali nećemo sada je sad ovo. 15 sekundi, 10. Napiši ko hoće ti. Niko neće. Ne mogu da pišem baš. Gde stoje? Okej, čekaj. Prvo ću da imam na mjestu da ne skačem. 15 10 4, 3, 2, 1. Uf. Malo. Odmah možemo napraviti ovo. Šta? Već metalaš. Treba nam ugalj. Možemo oko neke ignice. Užas. Čekaj. Ugalj ti treba. Samo ugalj. Znaš šta ja mislim sa? Napravim kameni mač i odmah idem se bijem. Ne treba ti, to treba ti. Znaš? Treba ti bre štapići. Mislim ovako da napravim kameni mač i idem odmah se bijem. A treba ti da iskopaš rudu. I to. Ne mora, čekaj. Napravimo stake. Čekaj, stani. Nemoj da vidiš copyright. A čekaj, stani. Šta sam sa teo? Nemam pojma. Da napraviš kran kamena. Ne, da napravim lopatu. Ti sad sigurno misliš zašto baš lopata, ovo je budala normalno. Gledaj sad zašto. Napravi ono. Zato da bi otišao do nekog čoveka. Uz pomoću ovog. I da, i onda ćeš dobiti neke stvari. Ovo su kao već malo. Ovo naravno kada je govno. Ovo je ruda. Sam ti kamen.
Ne vezi. Ajde, evo tu ima 2 kamena. Treba će ti onda imaš, možda napraviš onaj. Ako hoćeš metalni mač, onda moraš da uzmeš 2 kamena. Možda bre imamo nešto na ovom ostrovu. Šunje se, šunje se. I daleko skine se. Možda niko nije ni bio. Nije, pa zašto bi bio prazan često? Mora imamo u sredinu. U sredini ne imaju često. To dosta. Moramo dosta zemlje. Pogledaj da li hoće neko da se streje. Znaš šta je meni jedina fora sad ovdje? Neću imati dovoljno zemlje, ali se vrati ja brzo. Imaš. Evo ga lik. Beži, beži, beži. Nisam jako htio beži. Možda ima luk. Mrtaličine farbene. Ima luk. Pa beži on. Ja neću da bežem. Ajde uzmeš malo zemlje. A to smisli. Malo sam. Sorry. Ništa nisam. Pa malo sam te zakačio. Ništa, eno ga lik. Samo ćeš ti tako ljudi. Pa vidim. Ali možda se ustruo šta ja imam. Znaš kako profesionalci rade? Drže drvene stvari i samo s jednim klikom ima neka fora da obučeš full iron, znaš. Kad ga imaš. I samo, evo ti ga zvonite trofej. Halo. Molim. Dobro, deko. Mogu samo sekund nešto da vidim i odmah dolazim. Dobro, hvala ti. Ćao. Došao neki za mene. Ne veze, ljudi. To se zove. Ćao.